Ja se zovem Falašma Vilhelmina. Omenjet ću ovu moju pesmu. Dovela me mama zabavište juče, ali je divno, igrala sam juče. Vesela je grajana, šija i paja nacrtana. Klac, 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 krcave teške toboga, juječkica se zove po ceo dan. Klac, klac, krcave teške toboga, juječkica se zove po ceo dan. Kraj. Što djelaš? Fej. Rodanovac. Hoći ga pogledat? Golac Ondraš. Može. Jeli, Andraš, kad ste Andriška, kad ste došli na ovaj salaš? Se Vi? sjećaš? Da. Vi kad ste doselili? Čekaj, prija 30 godina. Ko je došao ovdje na salaš? S tobom? Tata je? Sa mnom, Da. tata i mama. Ja sam dono od Šarcova, kako kaže, no nije Šarac Salašu. Ovo je Šarac salaš. Ova je Šarcova. Da. Tamo sam bio kod Smetnja. Kojeg smije? Smetnja. Kad ste otišli u Čonoplju? Koje godine? A bio sam neko 15 godina. Malo glasnije možemo. 15 godina. 15 godina. I šta si tamo radio u Čonoplju? Radio sam privatno i bio sam vatrogasac i onda tu sam bio i onda kako kaže tamo su u Mijanu, tamo su bio igranka i onda ja tamo služio. U domu nisam mogli otići, kolo ništa nisu dali, Zašto nisi radio? zato nas se ubili bi. Ko? Kako ništi? A zašto je bilo se ubili? Zato da u domu nisam mogao otići uopšte. Šta ste donijeli na salaš ovdje? S vama šta Ha, sve? nameštaj, šta ću doniti? Konje ništa, krave ništa. Haj gulubove sam dono, Šta? gulubove. Koliko? Ha sad šta da mi sam na 30 komada, 20 komada. Golubova. Ha gulubo je onda šunda bunda selio tamo, jukrovi golube, a to kako kaže lipa čirkeš, bila. Jebe mu ja sveta kad noću radnjega, kaže nema golumba tu. Jebe mu ja sveta ti. Ja sam htio ubit kad sam čuo. Koliko vas je bilo dice? Ko? Vas. Ti. Koji su to si možda naredio? Ko je bio? Ko je najstariji? Ajde, prvo. Ja, Antika, onda Teruška, onda Rozika, onda Jančika. Ko je najstariji? Ha ja, Ti si najstariji. ha da. Onda? Ima još jedan, Palika, zvali. A gdje je taj? Taj Je umro. umro. Kad je umro? Had bio nego 6 nedelje, 7, onda je umro. Tamo na Palici. Kaži kako je izgledao onaj salaš kad si ti došao? Ovaj. Kako je izgledao? Ovako isto kao tad. Od Šarca di ste ošli dalje? Nigdi. Ja se zovem Falašma Vilhelmina, omenjet ću moju pesmu. Ja sam bila nekad drugova, nekad sam bio i drugova. Dobro, iću i drugi put. Otišli smo negde da kupimo sladoleda. Dobro, onda otišli smo da kupimo sladoleda. Pojeli smo sladoleda, išli smo u školu. Učili smo u školu, došli smo kući, onda smo. Bio je lepa, kad sam bio u školi, dobro je u školi, uvijek ću ići tamo da sam išao. Daj, nema.
Jesi ti vidio Tita? Jesam. Kad? I Jovanka sam vidio. Di si vidio? Tu sam isto vidio na Paliću, kad su došli u goste i malo pošetali na Paliću. Skroz. Majuto. Tu sam vidio drug Titu. Kad je to bilo? A sad ne znam ja, sad sam ja bio onda jedno 30 godina, prije 30 godina to bio, 35 možda. Ja sam bio jedno 25 godina ili 26, ne znam šta ja znam, ne znam tačno. Onda ovako ima. Ljutomarac. Ja kažem, bio je tu, Jovankom zajedno, Jovanka se udala, ošao je onamo i onda siroma ostaje sam. Ko? Drug Tita. Jovanka sve zazjebo nas. Šta smije? To je tako je bilo i gotovo. Kad Ja si- znam. A Tito, šta, kak je bio Tito? Jesi bio blizu Tita? Jesi bio blizu njega? Vidio sam. Kak je čovjek? Dobar. Vidio sam tu na Paliću isto. Jesi rukovao se s njim? Ha? Onda ti bio ko sad. Jel? Jesi se rukovao s njim? A nisam ja očeo tu bilo raz, kao kaže cijelo. Palića i drugo ljudi, šta to? znam. Mislim to Ne marac. možeš tamo ti blizu. Nisi mogu blizu. A ti ćeš, samo sam gledao njih. Njega je Jovan. Harapčak, harapčak. A da. A di je Jovanka poslao? Ha? Di je Jovanka? Šta ja znam, očeo je digo tu Srbina jer je tamo dole, ne znam i da di je. Očeo je ostavio njega. I onda. Drug će bio cijelog života, a kad drug Tito ne bi umro, ne bi imali vandrovači i lopovi, sve u zatvoru, jedan ubit, a drugo u zatvoru, dok je živ. Jes Bogome, A da je Tito živ, jel? sve tako bio bi. On imao je, kao kaže, redovan čovjek bio. Ne, ko Jovanka ne veli ništa, ovi drugo isto. Samo kradedu, ne znam šta radidu. Ratovadi, kradedu. To sve može. Ne! Ne! Od 10. Oko 10, malo više. Od 10. Kada? Zato ide sve drugčija. Nema da redovno ljudi. Samo krast, i ubijat, i kad kaže ne radit, to je prvo. Ne vidiš zemlje kako izgleda tu. Šta ima tu ljudi Boži? Oho, au, nevo tu. Što nisi odavno? Jel, držu. To jebe mu jasno. Ao ljudi Bože, to nije. Bude sve gore. Tu bio i peć. Evo ga tu. Tu je bio vrata. Tu je bila nam peć. Tu je bio moj krevet. Tu je bio peć. Šifanira su bili tamo. Jednoga tamo. Šifonira. Nikad nisam bio ko kažu umoran. Da. Sve tako je išlo. Sve obratno ide. Kao kaže čovjek, ništa ne zna. Tu je bio peć. Jeli, kad je Tito bio živ, kako je bilo? Dobro bio. Onda nije bilo ovaj kranje. A da kradu. Idemo. Ne ženskama i tamo vam. No, Jeli, a nisi mi kazao onu, di si imao tu žensku čonoplju?
Pa na Čolopju, Kako, u selu. kako se zvala? Ha Čolopja, ja drugo ime ne A znam. ženska kako se zvala? Ha? Tvoja cura kako se zvala? Moja? Da. Moja cura? Da. Ilko, I koliko je godina bila? 15 u 16. A ti koliko si bio? Ja sam bio 16. A zašto nisi tu našao jednu curu? Zato ja ne mi trebao. Ja sam kazao, Margita ne može im donit, meni ne treba jedan i Subotičanka. A ti si kako se zvala? Ha? Margita? Ne, Ilonka. Ilona mi ime. Ilonka, ko moj mati. Ilona. No, ne miješaj. Samo ja, kako kaže meni, ne treba i gotovo. Ja sam kazao, onda sam 17 godina bio i Ilonka mi nisam dono, ne trebam jedan u života. Zato neću ženiti. Nikad više. Neću. Sad kaže meni da šta ja lažem. Nije to laženje, to je istina ko ovaj dan na mene. Ja znam to sigurno. Ne znamo di mi pamet. Jel A bio, Ilonka? Ilonka. Ovaki. jel bio voćnjak ovdje na Salašu? Jel bilo voćnjak? Kokošinjac ti tamo bio, ovaj ti tu, tan je bio, tako bio tu jedan kod drva, a bunar ti tamo, ograda čak tamo kraj, tu ti bio, kako kažem, šupa, a tu ti bio košara, niti bio šta vidiš, to je bio. Ovo nisi bili uopšte. Ta isto raste, tu je gdje žita vidiš, do ograde. Kraj ograde, tu se nam baše. Naša baše. Da. A šta ste vi držali na Salašu ovdje? Ko? Vi. Hoj svinje. Šta I još? krave su bili gizima. I konje. Vidiš ga? Tu ti je konj. Hao. Šta? I to slikoviš? Slikovaj ovaj. Ajmo da bunar. A bunar, mi evo ti tu. Ovaj drva nije bio tu. Pati na ujke. Evo ga, tu je bio bunar. Ne znam, su zakopali Eno se pokažu ne rovaš. onaj. Ne, ono samo ne gore. Ne, tamo taj gore. Evo ga, tu je. Ovaj bunar, tu sam ja, kako kaže, kablama, poslije onda kako kaže na uko vode. Ja se zovem Fleischmann Wilhelmine. Ominjat ću moju pesmu. Jednom sam bio negde, nikad više nisam znala. Ne znam to, šta sam bio negde. To neću više, da budem tamo gdje sam bio sada. Da je više neću umite, kad ću biti negde, uvijek ću sa mamom ići. Jel sa tatom, jel sa dedom, jel sa babom. Koga poznajem, samo sa njima ću ići. Nikom više neću ići, samo sa njima. Nikad više, nikad više neću ići sama. Jednom sam bio, kuda ideš, rekao mi je mama, kuda ideš, ja kažem idem da šetam. Otišao sam da šetam, posle ušao sam unutra, pila sam vodu, uzela sam biciklu, pa biciklala sam na putu, kraj.
Ošto sam u momčinje. Ko? A ja. Di si I- učio? A ko zna di sam očeo. A 3 sata sam stigo, dao sam zov, jedno snop ditelna i najlišće do vija moraš vaćat mora mi. Andriška, šta najviše voliš da piješ? Šta ja? Već pa rakija pa. Piva nemam, rakija pijem. Djelej da hoću da sto viragu. Sillä kun jäät maita kaasua se biti. Lamestiin. Sad je täällä viikolla niitä viita. Ti si čuo? Kad kaže lubenica, jer kad kaže u grožđe, makar šta. Ošli su jedan obdajke viče, ona još onamo krat. Ukrali su mi. Lubenica. Lubenice, grožđe i sve. Nema šlabava.